Pa šta je ovo? Šta je ovo, budaletno jedna? Pa je normalno, gde mi reci, je normalno. Pa šta je ovo, šta je ovo? Šta mene pitaš, ja tebe treba da pitaš. Šta je Edinu? Ko Edinu je sme zvao Ajmovići na nosno pecanje? E, vidi od nosno pecanja šta bi. Eto, izgleda da smo se spucali negdje s brodom, ne vrijeme, ovo ono, eto šta se desilo. Ljudi, dobrodošli svi u novi video, ostavite taj like, ma šta like, idemo dva lajka, da, tako, jedan za mene, jedan za Impeta, zato što je Impet iskretin, znači ti iskretin. Koji ba kretin? Pa šta da sad radimo, kako ćemo se vratiti nazad? Ništa, hajde šta da se radi, plivat ćemo do ostrva i praviti to, ne? Dobro si rekao, plivaj i to. A! Šta, kako pogide? Pa Impe izgleda da... Pa šta ti bi? Ne, Impe! Pa šta? Izgleda buraz da ne smijemo plivat, e! Ma ko ba ne smije plivat? Pa eto proba, eto vidiš. Vidi i ja sam poginu. Oj, što ne izgleda da stvarno ne smijemo dotaknuti plavo nešto. Ne smiješ stati ni na trapdoor, buraz. Ja sam sad poginuo i od trapdoora. Čuti, nigdje ne staje ništa, slušaj me ovako. Pa šta ovo znači, padne? Jel ovo znači da ne smijemo dotaknuti plavu boju nikako? Pa izgleda to znači, moramo znači da riješimo stvar, moramo na neki način da dođemo tamo do ostrva, šta da se radi, moramo se vratit kući. Pa dobro, ima loke ljudi moji, obavezno ukoliko ste novi, lupte taj subscribe, nemojte me zezati i obavezno svi dođite na live streamove koji se održavaju na Trovu, logično, od 1. maja svaki dan u 6.00 ješo nadim live stream. Jel tako, tako je, jel tako? Lajkuj video. Lajkuj video odmah i sad, nemoj mi nervirat džaba, a sad im padine spisti brzo. Brzo način kako da se vratimo kući. Mislim kući, kako da se vratimo do ostrova. Evo način, znači napravimo brodić i idemo tamo do ostrova, eto. Jaj, dobro si, pa to barem nije problem ako me razumiješ, Borazero. Pa to barem nije, što bi bio problem? Pa to barem nije problem, međutim ima jedan novi problem, Impe. Alo. Kakava problem? Pa noć polako ide, ali nima veze, bit će nama zanimljiviji, ja barem tako rekao. Ma joj, men kad se spava, ja prespavam, ja mogu spavat kako ti hoćeš. Čuj kako ja hoću. Pa kako ti hoćeš, ti spavaš, gleda kako ti. Alo. Ljudi, ovaj stvarno zaspao, ništa, ode išao na im brada prestava pa se čujemo sutra. Joj, dobro jutro, dobro jutro, vidi ovog još hrče, halo, konjino jedna, halo, majmune. Šta ti je balan, šta me budiš? Pa dobro, uvodu nisi upao balan, ja se ovdje naslonio, ovdje u šćoše, razumiješ, i zaspao, a ti sve vrijeme, mislim... Čita u noć prespao na nogama. Pa kad ja kažem, kad spava, meni se šore. Šta je? Pa čest neki, šta je boba? Gdje je čest? Zajno ga dole! O, vidi česta, čekaj da ga otvorim ja, op, ovako. O, šta ima? I ovo ima svega, Impe. Vidi hrane, vidi hrane. Govno jedan, pa sve sebi uzao. Impe, daj malo hrane. Gladan se, evo ti, 1, 2, 3. Evo ti ovaj spyglass, vidi ovo je dobro, razumiješ, možemo ovako. Možemo se približio vežavati. O, ti si onako ružan, sad kad sam približio, dobro mi nije. Slušaj me ovako, vrijeme da mi napravimo brodiće. Ma slušaj ti mene, budaletno, jedna prije brodića, razumiješ, moramo skontat, da li uopšte možemo da idemo s brodićima. Aj, pa što ne mogu čoveč, valjda nećemo dirati vodu, valjda ako ne uđe u brodić, da vidimo. Pa valjda, zato ti govorim budale, daj probaj. 3, 4, sad, radiš, ucupaj. Dobar, Roki, eto i mene, čekaj, još ćemo napraviti dva brodiće ili jedan, stanu da i ja sam napravim. Nemoj da me, slušaj, ako budemo obojica u jednom brodiću, automatski brodić ćemo. Pa zato ti kažem budale, to je jedna, joj, govne te ljudi, maj pa ovo nije moguće, sve mene vriđa, a ti slagan, jel? Slušaj, imam jednu ideju, kad budemo prišli tamo obalu, ne smijemo izaći dok sebi malo ne srušimo stvari, kontaš. Ja, kako misliš? Dok ne uđemo, dok nema vode, pa da onda izađemo slučajno u vodu, razumiješ? Dobro si, Impe ima problem, Boras. Kakav bolam problem? Pa ima problem, čovječe, ja sve iskoji ovu blok, a džangl mi treba, jel ovo džangl, Impe? Jel ovo ovdje džangl? To je džangl, jest. Jel džangl, jel životan džangl, bravo, majmun, evo ti banana, op, evo ga, brodić, imao je tu, op. Stani budalo, stani! E, vidimo se, Impe! Alo, brod mi treba, brod! Pa znam, buraz, da ti brod, eto te na brodu si. Šta mi je brod? E, pa ti si na brodu, e. Halo? Ne, majmune, vrati se ovamo, treba mi brodić, nisi džaba pravio svoj brod. Eto ti, evo ti ovdje, pa ti probaj skočiti nekako na njeg, jesu tvoj? Skočit ću ja nikakav problem, čekaj lopatu da napravim, ja jedini ovdje se brinemo. Joj, dobro si! Dobro si, e pa ovaj. Opa! Dobar, uf, joj, sada si oplo sad. E, pa bilo bi gotovo, bilo bi ende za te. Pa bilo bi zeznu, jako bi bilo zeznu, to bi bilo. Vidi ovog dijela, jes lije, brate. O, jes lijepo, tačno. Slušaj me, nemoj da izlaziš iz broda dok ne dođemo ovamo. Gledaj, prat me ovam. Gdje ovam, aj ti idem ja za tobom, što je sigurno, braćo. Moja, lajkujte video, koliko vas uvijek niste, dobro. A što kopam? I ovdje kopam, pa vidjet ćeš ti, ovdje kopam.
Mm-hmm. I ovdje prokopam. Jel moš ući ovamo? Ne mogu od tebe. A još ne malo, još malo, slonu još jedan. Malo, čekaj. Evo, jedan. Slonu, slone, ne bi... Dva. E, to je to. E, sad ajde, što uradiš? Izađi, hop! Dobro. Ne mogu ja izaći, Impe, postavi mi van blokove. Sam, sad ću postaviti blokove, da slučajno ne bi vode došla. Op, siguran si, presušlo. Eto ga, to je presušlo, to je to. Dobro je. To je to, lagano, e sad smo mirni. Sad slušaj, sad je lako, jel tako? Sad barem znamo da ne možemo upast u vodu. Osim ovdje što ima malo vodi, ali ne je vezi. Sam se pas da ti ne... slušaj, nije samo voda konju jedan, nego, šta god je plavo, ne smiješ da tiraš. Joj, zamisli to... Pa, Impe, alu. Da je? Pa to znači da ne smijemo ni po dajmonde otići. Ma idemo mi po dajmonde, makra poginu. Misliš? Ma jaba. Pa dobro, ali ako bude šta što ne valja, znači nemoj postati ja kriv, razumiješ? Šuti, znači, ništa ja me neko... ne pitaj, evo ja napravio sekiru, moramo napraviti pikex, idemo ja dalje. Ja sam napravio pikex, ništa se skraje. E, dje nam onda iskopaj, dje nam, iskopaj kamena. Nemoj me uvijek. Kamena ne, nam iskopaj, budala. Čekaj, budalo je, dje malo ovdje napravi kakvu rupu ti imaš lopatu. Napravi ovdje. Zašto? Ajde napravi. Evo, aha, evo. A ja ima i tamo kamena, dobro se. Evo trupa. Eto trupa, rupa, majmune. Ajde, pa gdje, eto ga kamen. Gdje se to odlazi? Znači koliko da iskopam kamena? 6 komada, ne, iskopaj više. Samo da znaš, više od 6 puta ne smiješ umrijeti, buraz. A koliko smo umreli do sad puta? Pa to ne znam. Ako smo umreli ljudi više od 6 puta, pišu. Nismo. Uje, stovo lijepo. Uve, alo, slučaj, buraz, ja bi da ti, stani, jesi siguran da... Mi možda tamo nemamo save point na onom brodiću. Pa vjerovatno imamo. A pa to će da bude jedan veliki problem. Mogu ostati. Jer ako poginemo, vratimo se tamo. Pa ja, jel imamo keep inventory? Nemamo. Nemamo ni keep inventory. Pa šta ćemo, problema, kućemo, problema, jesi napravio to? Nisam još, evo pravi. Daj mi kamena, daj mi kamena. To ni bolo, nemam dovoljno, ne imam, samo, evo, napravio sam prvi pickaxe. Hoćeš ti ili ja? Evo. Eto ti, ja ovdje se napravim. Šta je sad budalo? Čekaj, sad ću te ja napraviti, imam drva dosta. 1, 2, 3. Ljudi moji, pa imam ja drveta, ne vidim gdje je problem. A što nisam napravio sebe onda da vidim? Pa nisam dovoljno kamena iskopao konju jedan. Evo ti, eto ti, eto crko da Boga, eto. Dobro, hvala, hvala da Bog da se ustro govno jedno. Nemoj me udarat. Slušaj, Impe, ajde ovamo, prati me. Prati me, prati, znači lagano. Ko nećeš poginit konj na jedno... Pazi, pazi samo da... Halo, da se moraš vrat skroz nazad, pa je, pa i bi to bilo prebrutalno. Pa ništa, napravim ja sebi čamac još jedan i to je to, ba, hajde. Da, da, ja, jest. Ajde, ništa, sad ćeš ti onda da praviš ovaj... Pazi da ne naletiš na ne još nešto plavo, znači ima voda plava i šta još ima plavo, lapis, lapis. U dosta smo boljoj poziciji nego onda kad smo za tebe video snimali. To ne zna ljudi moji, snimali smo iz Impeta onaj video gdje nismo smjeli dotaknuti plavu boju, razumiješ, ali evo sad snimamo i za mene. Impet, gdje se očeo, brat? Halo? Evo, brate, tražimo pećinu neku, pećina nam treba. Kako pećina? Ja, ja. Ima i to, ima logike. Čekaj, pa šta je nama zadatak, da nađemo dajmonde ili da ne nađemo dajmonde? Zadatak nam je da nađemo dijamante kao i uvijek. Zanimljivo, zanimljivo, međutim pećine za sad nema. Evo je! Ima. Evo je! Nije. Jeste, ne znam, ne znam. O, da jeste. Ja sam skočio, čekaj. Uvod, nemoj da skače, halo! Šut, šut, ovo je na rizik bio. Uvod, jedan, pa voda ti je velika pećina, dođi vam. Jel pogled. Ja šta je? To mi se, jako mi se sviđa. Jao, Impe, bit će ovo zeznuto. Nemamo mi ni hrane. Nemamo ni hrane, nemamo ničeg. Opaj, polako, silaz dole. Op, cup, posko, neću. Nemoj zaboravno da ne smiješ dotaknuti plavu bolju. Znam, da, ovo će biti teško. Koliko je bilo ti srca? Oooo, šta to, ubij im? Pomoć! Ne! Pomoć! Ubij ga, borce! Oj, majmu, ne dar, pa što me ne mu... Bravo! Što mi nisi pomogao? Ja rekao, što te ne ubij, šutnemo mi ništa. Što mi nisi pomogao, slone jedan? Kako si ti bolam pomoć, vidiš ti vodiješ taj... Uuu, Impe, hajde ba. Molim te, čekaj, moram uzeti malo hrane. O, Impe, vidi ovu uzivicu hodam, buraz. Kakvu uzivicu? Ma, uzivicu, evo ovdje, odvamo konjina. A ovdje nema ništa, aha, oj, gladan sam, gladan sam. Ajde ba, nemoj se ništa sigera. Idem. Nemoj pogin tu, molim te, ako nije pogin. Ne bi trebao. Jesi ti to bio u vodi, Impe? Nisam. A? Ma kakva voda bila? Učinim se da si u vodi... Iron. Čije, aj, kopaj. Evo ga, jedan. Kopaj, lagano, znači, dva. Tri nam treba, eto ga, tri imamo. Sve me vuče da skočim u vod, ne znam zašto. Nemoj da skačeš u vodu, voda nam je sad najveći neprijatelj. Ja sad skočio.
Nemoj budaloba. Ja, ma, ja bi, ali stan, koliko se euro na iskopu? Tri komada. Tri komada, pas tu ima, pas ima i tu vode, sam polako. Samo čekaj, polako, malo ovako da uzmem evo hrane. Ga, evo ga, ovdje još Airona, to je to. To je to, pa ovo nama treba, ljudi moji, ljudine moje najjači. Burazer moj, slušaj impe. A kako ćemo mi znati kad će se ovo da konačno vrati sve u normalu i da mi smijemo dotaknuti plavu boju? Kad ćemo to? Pa vjerojatno nećemo smijeti dotaknuti plavu boju. Kako misliš? Uopšteno nikad više ili samo u ovom videu? A ne, u ovom svijetu i u ovom videu nećemo smijeti dotaknuti. Čet si ovo budalo? Evo, išao tražim hrane. Išao tražiš hrani, pa jes našao? Ima li ovdje kakvi dijamanata što nema? Ne znam ba impe, ne znam čovječe, evo ovdje da napravim sad pesnicu, razumiješ? Moram da ispečem ovaj iron. Ne, ajde ja ću dat iron da se peče. Ajde dođi vam do mene, znaš ti uopšte gdje sam ja, ne znaš ti tu, jel de? Kako ne znam? Gdje si? A tu si, vidi majmuna, pa gdje si bio nešto budalo? Imaš li možda onog uglja? Stavi ugalj ovdje. Imam uglja. Stavi uglja, imam tu roki, ajmo dalje, evo ga još iron. Jo impe, imam jednu brutalnu ideju. Kako joj, brate ljudima, imaš? Vjerujte mi da će vam se dopast. Samo da nešto uradim, ništa ti ne skira. Sam ću ti reći da se čuvaš. Pazi, možeš se svakog momenta ti vrati tamo odakle si došao. Mislim s onog brodića. Mislim na onaj brodić, ako me razumiješ. A što? Pa eto vidit ćeš, znači nešto sam upravo, znači palo mi na pamet. Šta tako ti je palo na pamet? Možda mi ipak ne pronađemo da šta je? Ništa. Šta je bilo? Ništa. Nemoj me udarat, molim te losa. Nemam ja toliko helpa. Bježi budala. Sad ću ja doći impe. Joj, konjino jedna. Šta li si? A, bježi, nemoj. Dođi vam, halo. Nemoj, a, joj, uj, ej, aj. Nemoj što, nemoj. Impe, jesi umro impe? Eto ga ljudi, padim brati od sviro sve, hvala lijepo. Nisam te ja ubio impe. Buraz, nisam te ja ubio, zombi te ubio. Sram te istinu, što me ubi, ko je? Da skočim ja za kraj, ajmo, hop! Eto ga, ode išao Nadim, brat. Znači, uglavnom, nismo ispunili cilj, šteta. Nismo, ali bilo je zanimljivo. Uglavnom, ljudi moji, nadam se da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.